Kako da aktiviraš aplikaciju Balkan Music i svoj svet ispuniš omiljenim hitovima domaćih i regionalnih izvođača? Prvo se uloguj na svoj nalog na Moj MTS portalu ili aplikaciji. U delu Pregled izaberi opciju aplikacije i zatim pronađi Balkan Music. Klikni na polje Aktivirajte. I potom uđi na App Store, Google Play ili Huawei prodavnicu da preuzmeš Balkan Music aplikaciju na svoj uređaj. Nakon uspešne instalacije, pokreni aplikaciju i izaberi opciju Registrujte se. Unesi mail adresu i postavi lozinku kako bi se kreirao nalog za korišćenje aplikacije. Ostalo je još da klikneš na verifikacioni link koji je poslat na tvoju mail adresu. Ako želiš mjesec dana besplatnog promotivnog perioda, klikni na deo Pretplata i izaberi opciju Moj MTS. Unesi svoje korisničko ime i lozinku za logovanje na portal Moj MTS. I to je to. Za kraj, da uživaš u najboljoj muzici bilo kad i bilo gde, koristi Balkan Music preko MTS mobilne mreže u Srbiji, jer se internet saobraćaj ne naplaćuje.